Desne prijatelji, ja vam nas molim Dušan Simić. Danas je jedan video ove lepe, ovo, lepe prežljavanje. Ljudima, kao što vidite, odavno nisam snimao Minecraft. Pa bilo koju igricu. Tri dana nisam snimao. Možda vam bilo žal jer nisam snimao odavno. Ali evo ljudima, vratio sam se u snimanje. Ovo nije snimanje prežljavanje, nego ovo je ovo. Snimanje je na tablicu, ljudima, i treba odnosio na telefon, kao što vidite. Ajde, sad idemo napolje, da vas napadnu kriperi. Nemojte kriperi da me napade. Napravili smo, ljudima, kao što vidite, prošli epizod smo napravili rezervni mačić. A sad skubijemo ovo za stako, ljudi. Skubijemo za stako, vidite, ljudima, kako smo se skubije za stako. Ljudi moji, kao što vidite, čekaj da uzmem rezervni mačić. Idemo, ljudi moji. Pa zato mi ne skrabe se, pati se, doći ti mići i šeriti ga zato. Što sam ja, jako napoljena. Ljudi, kao što vidite, u ovoj epizodi sam htjela da gravim jednu novu kuću. Pa će biti malo veća. Samo da skupimo meno drpet, da sam napravila rezervnu sekiru. Rezervna sekira. Na zemlji. Na zemlji. Uf, brate, zašto sam sedao baš pored kuće, brate, moguće. Pusti ne ovdje drva! Vidi krov mi sruši. Zato ovo kolika šteta. On će mi... E sad zna da je ovo. Či tu se zna da je naša zemlja. I tu će biti ovako. Tu neće biti ovako. Samo tu. Či zna da je ovo, da je zemlja. To je zemlja. I ovo to je sruši. Či znamo da je to ta zemlja. Što je ta zemlja. I baš mi briga koje pokripe. Sve je vraćeno. To se je vrši. Pravi drva. Pravi daske, znači kilo. Kako sam napravio? Znači, dobro. Znači, popraviti ovu kuću. Aj, ne vezi, ljudi, će se popraviti. Čuti, nije mi ovo razbio. Brate, nešto... Ne pitajte me ništa kako se sjećam. Može i ovako bolje. Ako sad dođe, znači, kliper i... Sad sam sad daju pod kući, brate. Zašto nje radi, bre? Prostavljaj zemlju, bre, ne da rušiš. Više, brate, sam zaradio. Ajde, ovdje bilo zemlje. E, bro, ovdje ne treba, to zna da je ovo zemlje. Brate, koliko mi grota za ovo, za onu zemlju, što mi je izrušio. Da znao si ovog sad bio bi sve kako treba, pusti nema zemlje. Pa ja mi ti izde, brate. Nemamo zemlju, ljudi moji. Možda mi. A ti si me sve skriju. E, neću sad da pijem. Pobežu njega. Neću te juri do to. Možda kupim zemlju. Kako me, brate, vidiš odavde? Aj se makni se. Aj se makni se od to. Kako me vidi? Dobre. Ajde sad ću kupiti. Ti ćeš meni da pucaš, ti ćeš meni da pucaš, ha? Ođi vam. Izvinite da mi što pijem, što se mnogo da se naljuti. Znači naljuti, mislim nisam se naljutio, nisam bić ovaj naljutio sam se. Mnogo. Dobro, ovo je prijatno. Priroda je najbolja. Priroda je najbolja. Pišite sve u komentarima, priroda je najbolja. Idemo. Krpi, krpi, krpi. Krpi, krpi. Krpi. Sve smo ljudi zakrpili. Znači, zna se da je ovo glavna zemlja. Mislim, čekaj da sam još jednu zemlju. Pa to da zna da je isto ko. Ne, mora da bude priroda, mora da bude priroda. Znači, ovo je ljuma i bio prirodno, kao tako kotka. Ne znam šta je to, ali dobro, čekaj. Eto, znam da je ovo. Sam pravo.
I na ovoj epizodi sam htjela da grejem jednu novu kućicu, samo ovo da zagrajem. Možda je puko se klipro i ne bude ovo. Imam 6 trasta, to će biti dovoljno za dva. Ajde sad ćemo popraviti ljume i krov. To. I treba da ćemo jedno i drvo, to imamo već. Či imamo sve što nam je potrebno. Čekajte samo da uzmemo ovo. De. To ne, mi nasavljamo. Samo da uzmemo mi te da. O, de, brate? A evo ka, brate, čorav sam. Ljudme mi nasavljamo. Kao što ako da se čuvate tete, idemo ljudme dalje. Evo, ovo ću popiti. Idemo ovde. To stavljamo. To i to. Parkour! A ne mogu parkour? A ne mogu se. Možda su rvi, ne smijem se. Ali onda dražite dva bloka, ne može. Kači. Udati, moram da jedem ovo. Već me ne virali u mnogo Minecraft. Še imam da kisi priči, pa neću nikada snimam. Možda se popravi ovo. Če može krov da se radi dok se novo ne popravi. Ne može ništa da se radi. Če biti to za epizod. To će biti to za ovaj epizod. Koliko treba epizoda? 6 minuta. Znači da mi snimam na YouTube, naravno. Ovoj krov me baš mrzi da radi. Evo, idemo dalje. Kako, napravim je nešto. Evo, tu se zna da je glavna zemlja. Kako sam ovo uradio, what the fuck? What the fuck? Gdje će Minecraft? Ovo je posljednji epizod ili ume Minecrafta, ako se znali. Ime samo da znate posljednji epizod Minecrafta. A čekajte, ovo sam još naštručiti i to će biti to. I kao što znate, posljednji epizod Minecrafta, više nećemo snimati ništa. Samo ćemo snimati Amagas i tako to, neke zabancije. Možemo snimati Call of Duty, ljudi moji. Ali dobro. Čekajte, ljudi moji, ja sam ovo napravio, ali sad ne može da se uđe. Pa kako, brate, ovo da se... Aha. Skonto sam. To je glavno zemlje, to ne sam isključi. I da sve lopate tako. Ima je mnogo mi žal što snim tamo na svega Minecrafta. Ali dobro, to će sve vratiti. E, samo ako se popnem. A odavde smo trebali. Ne, odavde, čekaj, mogu se popnem odavde. Jedan, dva, drži. Ne znam što. Znači, ovi blokovi su došli. I zato sam pukao creeper. I neka razbijem. Ime, to je to za ovu epizodu, ljudi moji, za nju epizodu ovog Minecrafta. Više nećemo snimati ovaj Minecraft. Ko što znate. I mnogo mi žao ovog preživljavanja. I starto. Ovo je prekino ovu epizodu. Više nagrutio sam se zbog jednog creepera. Da mi ljudi. Neću više ove koske da igram. Mislim, da igram ja sam. A neću s njom. Ubrzljavanje neću da idu pipi. Mislim, da igram. A neću s njom. Ja sam izao. Za ubrzljavanje. I šta sam da tako? Na polju. Da draži bukli.
Mogu sam da stavim da... Gde mi deru? Šta ta? Evo ka, brate, čekite. Ja mislim da ovdje će prekine ovu epizodu. Zašto se postavlja na isti blok? Čekite li me da prekinem ovu epizodu za nju, Minecrafta. Ja me to iz epizodu ovog svida. To je to za ovu epizodu Minecrafta za njeg. Za njeg Minecrafta njome. To je to za ovaj Minecraft kraj. Kraj se jara Minecrafta. Dume, dajte se upisati ovak svi da ne zvojite ljubav like, ljubav subscribe, patite se dušan imeći, naučnog snimeći i upadite zvonce me i šetite uzati. Patite zvonce meni i naučiti i posljedno ovaj epizod Minecrafta u svetu u mom kanalu. Mi se vidimo u sljedeći epizodi. Ćao!